Sada pričamo o tome kako jednog čoveka koji je youtuber, jako je moderan među mladim svetom, jedan čovek koji se bavi ozbiljnim poslom, može da iskoristi da mladima pokaže šta je posao budućnosti. Dobro jutro, Nikola, dobro jutro, Filipe. Dobro jutro, hvala što ste nas pozvali. Ajde prvo, Nikolu, da čujemo kako je tebi pala ideja na pamet da jednog mladog youtubera iskoristiš za dobar posao. Tako je, pre svega, ja sam diplomirani inženjer elektrotehnike, završio sam ETF u Beogradu, nakon toga sam bio kratko u Nemačkoj. Radio mikroelektronici energoprojektu da bi nakon nekog vremena došao do toga da želim da se bavim preduzetništvom. I došao u Beograd, ponovo. Tako je. Tako da u suštini mi smo osnovali Golux Technologies, jednu IT kompaniju ovde, krenuli smo kao freelance, u suštini grupacija ljudi, i vremenom se to razvijalo, osnovali smo ove godine i firmu u Americi Golux Group. Tako da u principu sada, ove godine, pri bukvalno dva meseca, smo došli na ideju da spojimo edukaciju i industriju, odnosno da jednostavno napravimo povratnu spregu, jer je to jako bitno u smislu da imamo ceo proces. Filip nam se tu našao kao neko ko je odgovoran youtuber i ko vidi društvenu odgovornost, vidi jednostavno uticaj svoj na mlade ljude i želi da napravi pozitivan impakt. Tako da smo našu školu Git orijentisali u tom smeru, imamo tri koncepta poslovanja. Jedan je orijentisan International Bootcamp, znači internacionalne studente koje ugošćavamo ovde u Srbiji. Znači mi radimo sa ljudima iz inostranstva koji su rešili da dostignu određen nivo preko ljudi koji su naši najbolji u tom poslu. To je jedan koncept. Drugi koncept je IT prekvalifikacija, vrlo slično kao što radi mnogi drugi firme do sad, ali smo mi drugačiji po tome što ulazimo više u konkretne najmodernije tehnologije na tržištu. Treći koncept poslovanja je najinovativniji, najzanimljiviji i to je u stvari Git Kids. Mi smo smislili bukvalno, pošto je Git škola, Golux institut tehnologije, smislili smo i Git Land, i Git Man, Git Woman, dakle to je nešto vrlo slično, Gotham, Batman i tako dalje. Tako da je prava priča, tako da je i Filip tu u toj priči gde smo napravili i YouTube studio za podcastove, imamo već najave raznih gostiju. Ti vidiš da oni pričaju jezikom koji ti ja ne razumem? Ja evo samo gledam, smeška se da. Gledam i pokušavam da se prekvalifikujem u IT voditelja. I Filipe, u ovom kućnom izražavanju, da tako kažemo, deca mogu da se na vreme edukuju za posao budućnosti. Bukvalno ono je investicija na duže staze, počne se ta IT program, počnu da vide kako je to biti programer, krenu da uče i naravno na duže staze kada odrastu oni već imaju neko predznanje i mogu da zarađuju recimo ozbiljne sume kad se već priča o novcu, a i da prošire svoje znanje što se tiče programiranja i tim jezikom koji svi pričaju. Ono što je važno za bake i deke, Nikola se time bavi sve vreme svog života i nije ni debeo, nema poteškoće u kretanju, zato što često sedi za kompjuterom i radi. Znači, fin, mlad, jedan šlank čovjek. Zdrav. Zdrav pre svega. Tako, jedino imamo malo poteškoće u spavanju. Nemoj to da pričaš, nemoj još ti da ispade da ima nekih nuspojava. To ne rade ni ovi koji su na građevini, ne mogu da spavaju od raznih obaveza i posla. I pritisak, stresova. Inače, ta dva koncepta, kažem, su najbitnija. Git prekvalifikacija i Git za decu, Git Kids. Tako da, što se tiče prekvalifikacije, bilo ko je ciljna grupa od 17-18 godina pa nadalje, kogod osjeti potrebu da uđe u taj IT svet, je sada potrebno je da čovjek bude spreman da radi na sebi duži vremenski period. To se htio da pitam, da li neko ko želi prekvalifikaciju u toj vrsti posla, a ima puno godina, evo ja poslednje što sam imao veze sa IT-om je bilo u srednjoj školi kad smo učili Basic i Pascal, i sad meni treba ozbiljna prekvalifikacija. Nemo ne treba prekvalifikacija, nemo treba edukacija. Pošto sam izgubio 20 godina, da li je neko, recimo, srednjih godina zrelih ili možda i neko stariji, može da dođe do tog nivoa i koliko mu treba da se sad ponovo pripremi za tu vrstu posla? Ima šanse, vidi se to u očima odmah. Generalno poenta priča u tome da je to jedan dug, mukotrpan proces, potrebna je sistematizacija, potrebno je proći korake, puno među koraka da bi se došlo do toga. Minimalan neki period je 9 meseci. Naša škola traje 6 meseci plus 3 meseca praksa i to je bilo tih 9 meseci. To je najminimalnije moguće, sem ukoliko je neko tek završio elektrotehnički fakultet ili sličan, pa onda nakon toga može sa 3 meseca... Koliko bi tebi ova cela priča koju si ti stvorio kod nas bila značajna u periodu kad si imao 17, 19, 20 godina? Jako, znači ja bih odmah upisao Git. Mislim, ne zbog toga što je sad Git moj, nego generalno. Trebalo je da postoji neko ko će da vam pomogne, da vas uključi, da vam raširi sliku o svemu što sve postoji. Ja ovo čak posmatram
kao što recimo imaju sekcije futbal, košarka i to, možda postaneš futbaler, košarkaš, ovdje je za programiranje, možda postaneš programer. I samo to predznanje u osnovnoj školi za te neke stvari koje mogu da naprave posao toga, to je fascinantno. Upravo to, to je baš ono ulaganje u nešto, ulaganje u sebe. Morat ćemo da razgovaramo malo duže, malo šire. Kako ste došli uopšte do širenja? Jedna od retkih kompanija koja je došla do Amerike? Pa tako je, mislim, u suštini sticajem okolnosti, naš biznis model je takav i skalabilan je i generalno orijentiše se na luksuzne modne digitalne proizvode, tako da je u principu logičan izbor bio Amerika, s tim da smo mi srpska kompanija i ponosni smo na to, tako da u principu bitno je izaći tamo na tržište i probiti to na jedan lakši način uz njihov pravni sistem i finansijski i tako dalje, ali kažem opet, svi, ceo razvojni centar i sve u Srbiji. Dragi momci, hvala vam veliko za ovu lepu priču. Sada ćemo se osvrnemo ka jednoj ženi koja je takođe u Americi našla način da bude jednako dobro kao i ovde. U pitanju je novi spot naše DDJ, a u nastavku programa pogledamo kako to izgleda, pa da čujemo i nju. Morat ćemo duže malo pričamo, ovo je tek početak. Hvala vam momci. Hvala vam. Pogledamo novi spot DDJ.